Poštovani predstavnici medija, dobrodošli na konferenciju Srpskog pokreta Dveri. Hteli bismo da vam se obratimo posle najnovijih dešavanja vezano za tematiku Kosova i Metohije, tematiku naše spoljne politike i tematiku uopšte pravca u kom Srbija treba da ide u narednom periodu. Kao što smo svi videli, predsednik Srbije Aleksandar Vučić je pre neki dan imao, možemo slobodno reći, tajni sastanak sa američkim ambasadorom gospodinom Hillom, sa Aleksandrom Sorošem i sa Edijem Ramom u Beogradu. Nismo dobili izveštaj sa toga sastanka, ali mi postavljamo ovde pitanje da li je moguće da aktuelna vlast i dalje polaže nade u Edija Ramu, da polaže nadu u Brisel, da polaže nadu u Vašington, kada je budućnost Srba na Kosovu i Metohiji u pitanju. Posle svega što je Edi Rama uradio u proteklom periodu, gde je nekoliko puta govorio da Kosovo treba da bude deo Velike Albanije, gde je neprestano i kontinuirano radi na procesu stvaranja Velike Albanije, Aleksandar Vučić i dalje veruje u svoj projekat Otvorenog Balkana i u projekat da će mu Albanija pomoći, da li u ekonomskom ili političkom smislu. To je jedna velika zabluda aktuelne vlasti, kao što je i ideja razgraničenja bila jedna velika zabluda, jer ambasadori Kvinte, zemlje kolektivnog zapada, ni u kom slučaju ne žele da bilo koji deo teritorije Kosova i Metohije ostane u sastavu Srbije, već žele da se Srbija saglasi sa tim da celo Kosovo i Metohiju preda separatistima u Prištini i da takvu jednu virtualnu tvorevinu uvedu u prvenstveno NATO pakta, posle toga i u druge međunarodne institucije, što je tematika i sadržina i suština francuskog nemačkog ultimatuma koji je aktuelna vlast i predsednik Srbije Aleksandar Vučić načelno i prihvatio. Sa druge strane, mi smo juče ovde imali priliku u Skupštini Republike Srbije da čujemo od ministra gospodina Selakovića da je jedna firma Jeans iz Leskovca ugasila svoju proizvodnju, da je u velikim problemima jer je ta kriza i ta zavisnost od repromaterijala iz Evropske unije dominantna. Mi sada ovde šaljamo jednu poruku aktuelnoj vlasti, režimu, da Srbija u narednom periodu mora da smanji političku i ekonomsku zavisnost od Evropske unije. Prvenstveno u ekonomskom pogledu, zato što se mnogi ministri i prvenstveno premijer Ana Brnabić hvale da je najveća ekonomska saradnja sa zemljama Evropske unije i da mi nemamo ni jednu drugu globalnu ekonomsku alternativu Evropskoj uniji. To nije tačno. Danas se u svetu stvaraju nove globalne organizacije po pitanju ekonomije, po pitanju finansijskog sistema kao što su BRICS, kao što je Šangajska organizacija za saradnju i nas čudi da aktuelna vlast Srbije ni na koji način ne pokušava da uspostavi komunikaciju i saradnju sa tim organizacijama. Ono što se desilo pozitivno u proteklom periodu jeste da je Aleksandar Vučić, predsednik Srbije, prvi put u svom javnom izlaganju spomenuo termin BRICS kao moguću alternativu u narednom periodu za države sveta koje žele da ostanu suverene, koje ne žele da im se nameću diktati iz Brisela i Vašingtona, ali i on rekao da i on dalje ostaje privržen evropskim integracijama, da će neke naredne generacije moći da razmišljaju o BRICS-u i o drugim političkim i prvenstveno ekonomskim alternativama. Zato Srpski pokret Dveri, koji je oduvek bio avangarda na srpskoj političkoj sceni po pitanju iznošenja političkih ideja, i sada imamo prilike da i aktuelna vlast govori da je za Srbiju neophodno da se pregovori vrate u Savet bezbednosti, da se raspravlja o rezoluciji 1244, da se traži podrška Rusije i Kine, je upravo ono što Srpski pokret Dveri već nekoliko godina govori, da jednostavno pregovori pod okriljem Brisela i Vašingtona nemaju perspektivu ni budućnost za Srbe na Kosovu i Metohiji i za suverenitet Srbije i Južnoj Srpskoj pokrajini. Znači, aktuelna vlast mora da počne da razmišlja o drugim globalnim ekonomskim tržištima, da smanjuje zavisnost
od ekonomije Evropske unije, da nam se ne desi u budućnosti da opet neke firme gase svoje pogone u Srbiji, da otpuštaju radnike zato što su energenti u Velikoj Britaniji, u Nemačkoj skočili 100%, zato što je Evropska unija sada u izuzetno teškom periodu i momentu za svoju ekonomiju, jer plaćaju gas američki 10 puta skuplje nego što su plaćali ruski gas, konkretno nemačka ekonomija, i to je dovelo do velike recesije u Nemačkoj, o čemu je prvi put javno i govorio ministar finansija Siniša Mali na jednoj od prethodnih sednica u Skupštini Republike Srbije. Znači, priznali su da je u Nemačkoj velika ekonomska kriza, priznali su da Nemačka više nije ideal ekonomije, to su sada neke druge države sveta, i mi moramo da smanjimo tu ekonomsku zavisnost od Evropske unije i od država koje iskorišćavaju resurse Srbije, prvenstveno finansijske, jer znamo da je Srbija u proteklom periodu 1 milijardu evra dala za subvencije stranim kompanijama koje su došle u Srbiju. Jedino što je realno i što je perspektiva za srpsku ekonomiju je ulaganje u domaću proizvodnju i da ne budemo zavisni od situacije u Evropskoj uniji, jer je očigledno da Evropska unija klizi u ekonomsku propast, u recesiju, da Nemačka nije jedina država koja ima ozbiljne probleme sa likvidnošću i da će u narednom periodu mnoge države sveta, a prvenstveno Evropske unije, videti kolika je greška što su uveli sankcije Ruskoj federaciji i što danas njihovi privrednici imaju velike troškove po pitanju proizvodnje i što gase mnoge pogone po svetu. Samo da napomenem da je pre neki dan nemačka kompanija Volkswagen ugasila pogon u Brazilu, u Sao Paulo, i otpustila 3000 radnika. To će se sve više i više u budućnosti dešavati i Srbija mora da sačuva svoju privredu, mora da sačuva svoj suverenitet time što će se okrenuti novim globalnim alternativnim tržištima kao što su BRICS, kao što je Šangajska organizacija za saradnju, koju dominantno u njima imaju uticaje Rusija i Kina, koji ujedno i čuvaju Srbiju po pitanju njenog suvereniteta i njene nezavisnosti. Za nas je apsolutno neshvatljivo da se i u Skupštini Srbije i u vladi Srbije ne govori o aktivizaciji saradnje sa tim organizacijama. To je politika Srpskog pokreta Dveri koji zastupamo već nekoliko godina i nadamo se, kao što su u proteklom periodu mnoge naše ideje bile, ajde ne kažem ukradene, ali usvojene od aktuelne vlasti, da će i ova ideja po pitanju smanjenja zavisnosti od Evropske unije u političkom i ekonomskom smislu doći na dnevni red Skupštine Republike Srbije. Zahvaljujem. Sinoć sam imao jedan jako neobičan poziv iz Moskve od naših prijatelja iz Privredne komore grada Moskve. Ukazali su mi na jednu jako neobičnu, već poslovnu politiku koja već ima poprima razmere ludila koje dolazi iz Evropske unije. Naime, od 1. jula je krenula implementacija da svako putno vozilo, dakle svako putničko vozilo koje dolazi sa prostora Ruske federacije i ulazi u Republiku Srbiju, se naplaćuje njegov ulazak 180 evra. Dakle, ako želi neki državljan Ruske federacije ili neko koje je u vlasništvu sa registarskim tablicama Ruske federacije da uđe na mesec dana, mora da plati 180 evra. Do 1. jula je bilo dovoljno da ima i da posjeduje to vozilo zeleni karton i da uđe neometano. Takođe, zemlje članice Evropske unije su uvele istu tu klauzulu, ali ona ne iznosi 180 evra, već 25 evra. Kako je moguće? Ako Srbija ima strateški sporazum o saradnju sa Ruskom federacijom, koji je potpisao bivši predsednik Republike Srbije, Tomislav Nikolić, čini mi se 1. decembra 2013. godine sa Vladimir Vladimirovićem Putinom u Sočiju, ako je ona garant opstanka održivosti da se ne desi proces unitarizacije Republike Srpske u okvire Bosne i Hercegovine,
a da je prevedemo na savremeni srpski jezik u okvire islamske, sarajevske džamahirije, ako imamo da činjenicu da Ruska federacija da je garant održivosti teritorijalnog integriteta kroz rezoluciju 1244 i održivost Kumanovskog sporazuma za južnu srpsku pokrajinu za 15% naše teritorije, ako imamo u vidu činjenicu da je samo pre dva dana se navršilo jubilej nekoliko godina, čini mi se 7 godina od kad je Čurkin, ambasador Ruske federacije pri Ujedinjenim nacijama i zahvaljujući njemu, sada već pokojnom ambasadoru i velikom doživotnom, da kažem, prijatelju za sve vremena sa srpskim narodom, sprečio da se glorifikacija na srpskim narodom izvrši i da imamo nesagledive dugoročne posledice, da se etiketiramo kao neko ko je izvršio genocid nad nekim navodnim ljudima u Srebrnici, a tamo se desio, nažalost, samo zločin. Kao što se desio već sad na Petrodan, to je sutra se obeležava 31 godišnica velikog zločina nad srpskim narodom, da je ubijena 3267 žrtava civila i vojnika u Srednjem Podrinju, od Milića, Vlasenice, Zvornika, Srebrnice, Kravica, Skelana, Bratunca i tako dalje, gde niko, nažalost, nikada nije odgovarao, a kamoli da pomisli da se tu radio zločin, a ima elemente ozbiljnog i možda etničkog čišćenja u tom prostoru pod komandom Nasera Orića, mi dolazimo do činjenice šta radi vlada Republike Srbije. Da li je moguće da se uvodi Ruskoj federaciji, koja je imala dobrovoljce i na Kosovo i Metohiji, koja je imala dobrovoljce i u Republici Srpskoj, koja nam čuva održivost Republike Srpske, jer mi očigledno nismo sposobni kadri da to sami uradimo, i održava kroz Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija Kosovo i Metohiju ustavno pravni poredak Republike Srbije i poštujući međunarodno pravo, da se uvodi od 1. jula 180 evra za ulazak vozila sa registarskim tablicama Ruske federacije. To je zaista ne samo energetska, već politička diversifikacija Republike Srbije i njene politike, a bili smo svedoci da smo imali 15-dnevne manevre NATO trupa na jugu Srbije u kasarni i poligonu Bujanovac. Dakle, ovde više nije samo stvar o nekoj, nazovimo, energetskoj diversifikaciji, već je radi i vojnoj i političkoj diversifikaciji Republike Srbije. Otud, malo pre što je rekao kolega Ivan Kostić, i ne čudi da se pre neko veče ugostio kao veliki, nazovimo, prijatelj, možda je to prijatelj Aleksandar Vučić, ali svakako srpskog naroda i srpske države nije mlađani Soroš, jedan od najvećih mrzitelja Slovena, pravoslavlja, Srba i Rusa, a boga mi Mađara, jer odatle samo potiče prezir za sve ono što je mađarsko. Ne čudi ni činjenica da je jedan od glavnih projektanata i arhitekti Otvorenog Balkana, odnosno Velike Albanije, možemo tako čitati, Edi Rama se na neki način ovde ugošćuje. Zahvaljujem.